I pozdrav svima ljudi, moje ime je Strahinja. Danas kao što vidite igramo Minecraft preživljavanje. Da, ovo je nova igrica na mom kanalu koju snimam. I eto, nadam se da ćete uživati u Minecraft serijalu. Kao što vidite, ja sam se sponovao na neko ovdje ostrvo. I da, ovdje sam ubacio neke modove. Znači, Lucky Block mod, ali njega nećemo rušiti. To jest možemo da ga rušimo, ali ne znam. Pišite vi u komentare. Samo da izađem iz ovog sveta, pošto ovdje nema drveta. Ovo serimo, da. Ne mogu da verujem. Ja ne znam da će da bude ostale igrice na mom kanalu. I imam Skyblock jednu mapu, pa to sam već prešao, tako da to neću da snimam. Možda i hoću, sa drugarima, bez preživljavanja sa Pajom, sa Pajkom Pro, ako ga već znate. I sa... kako se zove? Sa mojim drugarima, da. Možete ne biti četvorica. Je puno, da. Ali hajde da krenemo. Da, ja ću da ubacim sad i ovdje Lucky Block teksture. I da, ponovo sam zabrljao. Neću da psujem, bukvalno pošto ja ne psujem, ja sam dobro dete, pošto sve mi ne treba da psujem, ali tako? Da, kakva pametan Strahinja. Zezam se. Uglavnom, nadam se da će vam se svidjeti ovaj serijal. Spominjem po treći put. I eto, izvinite ako nešto šušti. Ne vidim pojma šta. Ja žajde da sad kako se ovo pitam. Opa, sponovala sam se na neko dobro mjesto. Isto je ostrvo, ne, nije ostrvo. Ali ima krava i puno kuća. Kao prvo idem ja da istražim kovačnicu. Da, nije Saša Kovačević. Ja ne znam. Ne znam da li da snimam ovako sa zvukom preživljavanja. Ajde. Opa, i tu je chest. Nice. U njemu nema ništa. Okej. Možda ovdje ima nešto. Ima peć, dobro, tu je jedino dobra stvar. Ima čest, ima hleb. Ste vidjeli ovo crno? Ne znam što sam uzeo sapling. Ali eto, uzeo sam ga. Izvinite ako pričam tiho. Pošto trudim se da mi glas bude onako kako treba. Pokupim ovo šarkarete. I svi, ali svi su na ovaj kanal. Ko napiše do u komentarima, dobit će pozdrav u sljedećem videu. Mislim da sam tamo nešto vidio, nema veze. Uglavnom, vidim ja da iscepam drvo. Da, ova epizoda neće da bude uopšte dugačka, samo da prikupim neka stvarčicu i to je to. Znači, ja mislim da ćemo u trećoj epizodi već da nađemo diamonde. I da, možda ćemo u 3 epizode da bude u jednom danu. Da. Ozbiljan sam. Da čisto sam, nema toliko vremena.
baš se pitam da li ću ja nekad stići 100.000 do Silver Play batina. Ja bih stvarno volio. Ljudi, je to veliki blok. Ok, da, ne, to je obična svinja. Da. I da, mislim da će kuća da bude na ovom livadi. I nadam se da će epizode da izađe. Kakvo je ovo čudno mesto, ali prelepo. Ne bre kompiri bre. Ovako. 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 I to je to. Sad da uzmem... Da, nije to od epizode. Ne znam što sam ovako. Tako, i sad idemo dole. Tako. Opa, već smo našli na tamo. Možda nađemo i neki metal, ko znam, kad se ne znam. Mene neko zeza, bre. Viš. Veliki pozdrav za Dinčaksa. I svi su na njega. Počeo je da snima Brawl Stars i napravio je klub. Samo što sam ja izašao. Izmijeni Dinčaksa ako ovo gledaš, ali morao sam da uđem u neki drugi klub. Mislim da je ovo bilo dosta zemlje. Dosta kamena i ovo je mnogo grezno. Mislim da će se svi smiju na ovoj epizode što ste šuntali. Ali ne veze, izdržat ću. Da, preko Mobizona ovo snimam. Pošto on iz X-Recorder neće. Ne znam zašto. I moj drugar je kupio log, ne znam zašto, nije mu trebao log. Na 40.000 u Clash Royale, ne znam šta ja pričam. Je čas Minecraft, čas Clash Royale. Znači ne znam da će bude toliko video Clash Royale. Eno kad tamo Drowned, možda mi dropa Trident. Hajde da vidim da li će mi dropa. Pošto može da mi dropa. Gleda što veže. Mi dropao nešto. Dropao mi je. Ništa. Biće puna epizoda ovog Minecrafta, ovog preživljavanja. I napišite mi u komentarima da li koči ovaj video, pošto imam osjećaj da koči. Ću ovako krompire, da mogu da sadim poljoprivrednika. Znači, mene se sada ide u školu, pošto ovaj koronavirus samo nešto napolje. Dobro, može da se izlazi napolje, ništa nije opasno, ali u nekim državama se još ne može izlaziti napolje, kao što je Amerika, Hong Kong, New York, tu najviše ima koronavirus. A znate gdje ima najviše? Pa u Kinu. Zato što je tamo i napravljeno. Ok, imamo
krompira. Opa. Bom, imamo stek i 44. I valjda bi to bilo to za ovu epizodu. Nadam se da ste uživali. Svi su na mene i na Dinček s kanala. Pozdrav!